Milica i Lule. Jedne snežne zimske večeri u Beogradu, u kući porodice Petrović, sve je bilo veselo i svečano jer se bližila Nova godina. Tradicija je bila da Đorđe i Marija Petrović razmene poklone i svaki poklon bio je brižljivo čuvan. Tako su i ovaj put ispod velike okićene jelke u dnevnoj sobi stajala dva paketića umotana u sjajni ukrasni papir. Jedan je bio crven, dakle namenjen Mariji, a drugi plav za Đorđa. Odjednom crveni paketić poče da se pomera, pa se iz njega začu nekakvo šuškanje i grebuckanje. Marija pritrča crvenoj kutiji, ne bi li videla kakvi to zvuci dolaze odatle, kad iznenada iz kutije proviri lepa žuta glavica sa dva sjajna crna oka i dva dugačka svilena uha. Vlasnica te glavice radosno kevnu kada ugleda začuđenu Mariju, pa je se lasno poljubi, to jest liznu, jer ona je bila kuca, a znamo da kučići svoju ljubav pokazuju i na taj način. Da, tog dana u njihov dom stigla je Milica, slatka mala koker španijelka, koja je bila jedna fina damica iz jedne veoma fine porodice koker španijela, koja je živela nadomak njihove kuće na Dedinju. Marija oduševljeno podiže i zagrli Milicu, pa uzbuđeno reče Đorđu: Ljubavi, ovo je najlepši poklon koji sam ikada dobila. Prelepa je, obožavam je. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Đorđe se na to samo nasmeši, pa obgrli Mariju oko struka i šapnu joj nešto na uho, a ona se veselo zakikota i zagrli ga iz sve snage. Pošto se slatko najeo, Lule se vrati do Milicine ograde, te za tili čas iskopa rupu ispod nje i nađe se u Milicinom dvorištu. Pojavio se baš u času dok je Milica, sva uzrujana, pokušavala nešto da objasni Vukoju i Džekiju. Prvo što mu je prošlo kroz glavu bilo je da je Milica u nekakvoj nevolji, ali pošto je on bio pametan pas, znao je da ne treba nikad previše žuriti ni u čemu, pa reče sebi u brk: Sačekat ću ja ipak malo da vidim o čemu se ovde radi. Sakriću se iz ovog bureta, pa ako zatreba, pomoći ću ovoj mladoj dami, ako je ova dva penzionera budu maltretirala. Lule, naravno, nije znao da su Vukoje i Džeki Milicini najbolji prijatelji, te je zato bio oprezan. Mudra glava i strpljenje spašavali su ga u mnogim opasnim situacijama u životu, jer je odrastao na ulici sam i bez ičije zaštite. A Milica je doživela prvo razočaranje u životu i izgledala je kao da su joj sve lađe na svetu potonule, pa je Vukoje brižno upita: O, pa što ti je, djevojko? Što si tako uši puštila kada će smak svijeta? Joj, čika Vukoje, desilo se nešto strašno danas kada sam dočekivala svog gazdu Đorđa kod kapije. A što se to desilo, jadna ne bila? Ja sam ga, kao i svaki dan, čekala na kapiji i kad je došao, potrčala sam mu u susret u želji da mu se bacim u krilo. I taman kad sam mu prišla, on se izmakao i rekao mi da se sklonim sa puta i da ima važnija posla i da ne budem dosadna. I zamislite ovo, nazvao me je Đukćem. Videvši to, Vukoje lupi Džekija i reče mu: Trči za njom, Džeki, jadan ne bio.
i dovedi je nazad da joj kažem što joj je činit. Jackie potrča za Milicom kao bez duše. Milice, stante, stante malo. Da sve je u redu. Čekajte da vam objasnimo. Milica se vrati, pa sede između njih dvojice u nadi da će joj neko konačno objasniti šta se to ovde događa. Jackie krenu prvi. Gospice i Milice, da nemate zašto da se jedite. Marija i Đorđe su samo nervozni jer čekaju prinovu. Milica zbunjeno pogleda prvo Jackija, pa Vukoja, pa upita. Prinova? A šta je to prinova? Tad se umeša Vukoje. To vam je beba, gospođice Milice. Beba. A šta je to prinova ili beba? I da li je to nešto sa čime bih mogla da se igram, da trčim za bebom, da je grickam i da zajedno prevrćemo lišće i da lajemo na vrapce i na guštere u podrumu i na bubice u dvorištu i da lovimo žabice i da jurimo pupice i da... Tu se naša Milica raspriča i postavi još mnogo pitanja o tim bebama, kada se Vukoje nakani da joj objasni šta su to bebe, a u tom času i Lule doskakuta do njih. Jackie džentlmenski ponudi Milici svoju kosku kako bi je utešio i poče prvi da joj objašnjava. Evo, grisite najprije malko ovu slasnu goveđu kosku. Odakle da počnem? A da, bebe. Te bebe su ti iste kao i veliki ljudi. Samo bebe su manje. I u početku se kao i mi kreću na sve 4 šape, hoću reći, noge. A onak kasnije, kad porastu, prohodaju na 2 noge jer ih mame, tate, tetke i strine uče da hodaju na 2 noge. One druge 2 noge, to jest ruke, kasnije koriste da bi se igrale sa nama i bacale nam loptu. Morat ću jednom da se prikradem i da provirim u taj zamotuljak i da konačno saznam kako izgleda beba. Jako bih voljela kad bismo ta beba i ja postale prijatelji. To bi se sigurno i ostvarilo da Đorđe zbog posla nije morao da otputuje. Na njegovo mesto kao pomoć u kući dođe tetka Mileva sa juga. Đorđe pomazi Milicu i reče joj: Milice, sad me dobro slušaj. Ja sad idem na put, ali se vraćam za nekoliko dana. Ti budi dobra i čuvaj kuću, a naročito Mariju i bebu. Milica se osjeti jako važno u tom trenutku i taman da Đorđu poljubi ruku za srećan put, kad se začu nekakvo zlokobno lupanje na ulaznim vratima. To je bila tetka Mileva. Milica se prvo sakrije iza Đorđa, pa iza njegovih nogu stidljivo proviri i ugleda tetka Milevu. Visoku i mršavu stariju ženu namrštenog lica, kako strogim korakom stupa, preskačući gomilu kofera koje je vozač ostavio ispred vrata. O, tetka Mileva, pa dobro nam došli. Vi samo uđite i raskomotite se, a ja ću uneti vaše kofere. Što mi se praviš, fini Đorđe? Nego aj ti lepo vataj kvaku i požuri da ti posao ne utekne. Kofere ću da ti ubacim sama. Dobro, tetka Mileva, ja sam samo mislio, ipak teški su, ali dobro. Ćao amico mio, dragi moj druže na 4 noge. Vidim da večeras imaš divno društvo. Che bella signorina. Prava je lepotica Lule. No, jeste li možda raspoloženi za specijalitet večeri? Mogu vam ponuditi divne špagete bolognese alla Luigi. Lule radosno zalaja, a Luigi im donese veliku činiju punu mirisnih špageta, te oni slasno prionuše na jelo.
Noć je bila divna i vedra, mesec zlatan i pun kao tepsija, a zvezdice su obasjavale čitav kraj, kao da gori na hiljade sveća. Milica je bila srećna kao nikada ranije i uživala je u ovom trenutku i želela da se nikada ne završi. Dok su Milica i Lule tako uživali, iz restorana se začu neka nežna, prelepa melodija i oni se ušunjaše na zadnja vrata da bi bolje čuli divnu romantičnu pesmu koju je pevao Roberto Napolitanac. Divna je noć, ova čarobna noć, koju zove na note. U oku tom ljubav svila je dom, kada dođe bela note. Dok je uzimala bebu u naručje, Marija upita Milicu. Milice, pa šta se to desilo ovde? Milica samo pokaza njuškicom na pacova i na Luleta, koji je zadobio rane od oštrih pacovskih zuba. Marija je odmah shvatila šta se dogodilo i taman kad je htela da pomiluje Luleta u znak zahvalnosti što je spasao bebu, utrča tetka Mileva sa šinterima. Gospod Šinter, evi ga onaj uljes što nam je krišom ušao u kuću. Ona pokaza prstom na Luleta. Držte ga! Dok je Lule zbunjeno gledao tetka Milevu, Šinter nabaci mrežu preko njega i odvede ga u šinteraj, to jest u zatvor za pse. Ako bi rekao da će takav car i zakleti nežinja kao što je Lule da padne na fore i fazone ove male Milice. Mada, brate, čuo sam da su te kokirke iz Španije opasni cure. Vidi, brate, nema tog momka koji bi odoleo ovakve lepotici kao što je Milica. Eto, i Lule je dolijao i oženio se. Nego, čuo sam u jednoj priči koju su pričali jednom detetu u parku, kako jedna vila na kraju bajke kroz suze kaže: uvijek sam volela srećan kraj. Posle svega nekoliko meseci, Milica i Lule dobili su i svoje bebe. Bile su to 3 prekrasna šteneta koja su radosno trčkarala po dvorištu, praćena budnim Luletovim okom.